Naša ekipa na mestu tragičnog događaja zatekla je telo prekriveno najlonom i zaustavljenu kompoziciju vagona. Prisutna je bila i ekipa hitne pomoći koja je mogla samo da konstatuje smrt još uvek nepoznate osobe. Prema rečima prisutnih građana, reč je o muškarcu starosti do 40 godina. Voz je prošao i posle toga se skupio neki narod ovde i video sam čoveka isečenog na pola i to je to. Evo, trenutno se radi uviđaj. Možemo da pretpostavimo da je to neka mlađa osoba, jeste nešto? Jeste, muškarac je u pitanju, mlađi po moje proceni 40 godina. Sleđa sam ga video, nije mu tako stresna situacija u suštini. Dok policija nije izašla na mesto nesreće i obeležila ga kako bi izvršila uviđaj, preko ovog inače vrlo frekventnog pružnog prelaza nesmetano su prolazili građani užasnuti jezivim prizorom.